ćemo da vidimo da krenemo šta se dešava, brate. E, pesma, tvoja pesma koja je raznela, brate, raznela, ali nije sad ono, bez preterivanja, mada imaš ovde i još jednu gledaniju OIH. Dobro, ne znam. Brate, pa čekam te u Budvi, ej. Da, čekam te u Budvi. Druže, ti kad si izbacio tu stvar, da. Aj, ko nije peo? Evo, ja koji BMW furam, brate, ja Audi ne mogu smislim. Samo A8, ovaj Quattro i to. Da. Brate, ono, pjesma je razlemila. I šta je zanimljivo? Braća Crnogorci. U cik-cak kafići, brate, po celom Primorju, svaki kafić. Jeste zvali za jedan nastup, brate, tu sezon? Ne za uvezit, ne, ne, ne. Neverovatno, znaš. Dede, znaš šta, to je, ako smo krenuli sa time, to je jedna posebna priča. Znači, ovaj... Pesma je ovako nastala. Ja sam imao tada prva pesma, moja komercijalna koja skočila, je dva koktela. I javio se neki mali, pamtim da ima 8 ili 9 godina. I to ko je lepe reči napisao, doba Facebooka pričamo. I ovaj, i kao, mi te ovde svi volimo i ovo ono, kad će pesma o Budvi? Veruj. Znaš kako se pišu pesme kad legne. Ne zezaš. Tako bilo. Znači, 8 ili 9 godina, ja uzmem i napišem tu pesmu i nisam mogao napravim refren, jer ovo R8 Audi mi je bio most. I onda sam pokušavao napravim refren i bukvalno sam prekopirao most. To je van tonaliteta inače, razumeš? Znači, to je jedini čovek koji je pomenuo je Saša Dinić. Kaže, brate, jel kapiraš? Skapiram, ali nisam mogu bolje da uradim i to je to. Pa šta, svi su van tonaliteta. I pazi sad ovako. I izađe ta pesma. Šta se dešava? Dešava se haos da odskače odma. I dobija marketing od jačih dole komercijalnih DJ-eva, kače to i pljuju me. Ja koji ne postojim na ovoj sceni. Pljuju me. Ma nemoj. Da, da, da. Kaže, ne, ovo smeće, ovo da vam kažem, ništa neću pustiti. Ali šta sam imao sreće? Imao sam sreće što su to okačili DJ-evi koji su ono, top najuspešniji, a ima onih 500 koji nisu uspešni, koji su protiv njih. E, onda su, seća se ti komentara i rasprave. Bukvalno odradili su ti market. Da, e, kaže, sad ćemo namerno da puštamo i sad ćeš da vidiš, napravit ćemo hit. Ne možeš ti tako da govoriš šta se neće puštati. Tu je ispao kompletan haos. I ispao je kompletan haos. Tada neka mala stranica, zvala se Budvanizacija ili tako nešto, je krenula protiv mene. I onoga, jer to je par hiljada ljudi koji se zalažu da Budva bude Budva, kao ona pre 300 godina, da nema klubova, da nema svega, i da Beograđani, Brđani, Srpski su pokvarili Budvu. Razumeš? I onda sam ja pao u taj koš. I onda je bilo, mogu ti priznati, ceo život sam u tom kao multimedijalnom svetu, nije mi bilo prijatno. Znaš, ozbiljno psovanje, vređanje, do te mere, ja sam se zahvalio malom, neću pomenem ime, zahvalio sam se malom u opisu i pisao mi je poruku, ja bih te zamolio da skloniš moje ime, bojim se pretuće me na ulici. Ujeva. I toliki se haos digao da to ono, to je nemoguće bilo ono. Toliki se haos digao da u vrh si stigao. I ne znam šta je kod njih najveća lestvica, ne znam koji radio, niti poznajem nikoga, i glasovima publike sam bio na prvom mjestu 2013. hit godine, na nekom njihovom najjačem radiju. Pa, verovatno radi televizice na gore. Ne, ne, imaju nešto kao što smo ono mi TDI imali ili tako nešto. Pa dobro, imamo i mi TDI, pa može biti da je to taj samo. Tako nešto. Audi TDI. Da, i tako da ono... A čekaj, brate, to je bukvalno sad kad si za DJ-eve pričao, to je ono vreme kad su svi ono po 2-3 glavice, ono... Davali, pa naš ono DJ-u kao da. Tebra, ja nikad ono, ja nisam ni znao, meni, znaš, mislio sam da je to kao da ćeš da uvrediš DJ-a, znaš. Ne, ne, to je bilo ono kao CD i u CD-u. Dve, tri glave, kao da te zavrti malo ono tamo Cirih. Pa bilo je bitno, ali jeste bilo bitno. Značilo ti je da se... Tako nije, brate. Tad se cenilo to. Ali nisam znao, brate. Nisam znao. I sve ti loše bilo. E, tu sam pogrešio. A da, tu. Isto. A dobro, ti si... Eto,